Znaš li ti ko sam ja? Herojska odbrana od NATO agresije. Zašto Vučić naduvava cenu karantina? Đilas podneo krivične prijeve. Ovo su samo neke od tema na naslovnim stranama današnje dnevne štampe. Njih komentarišemo i prelistavamo u društvu rediteljka Darka Bajića, koji se uživo uključuje u naš program. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Dobro jutro. Nismo slučajno izabrali baš ovaj 24. mart da vas pozovemo u goste, bar i ovako virtuelno. Pre 21. godinu na današnji dan je počelo NATO bombardovanje, a za vas je, pretpostavljam, počela faza pripreme filma Rat uživo. Pa da, mi smo, u stvari, ideja je bila da napravimo film dok još traje bombardovanje i počeli smo da pišemo ovaj scenarijo Rakočević, Pejaković. Tako je, Pejaković, da. Nikola Pejaković i ja, i to smo radili kod mene dole na Dorčelu u ovoj mojej firmi. Jednog jutra kada sam odlazio iz firme, vidio sam Tomahawk koji je išao ka Pančevu, pošto oni su išli uz Dunav, tamo na Dunavskom keju. Išli uz Dunav ka Pančevu. Tako da smo imali jednu onako vrlo zanimljivu situaciju, a cela priča je krenula tako što sam ja otišao u Kobru i rekao Draganu i Goranu Bjelogrlić, rekao, hajmo da napravimo film sad dok traje rat. Oni su me pogledali, rekao, jesi ti normalno? Rekao, pa ne, upravo to jeste sižnje našeg filma. On kaže, kako? Pa eto, tako, na primjer, ideja je sledeća. Da, u stvari, jedna finska ekipa reši kad počne bombardovanje, reši da počne pravi film, u stvari, o bombardovanju, i da snim uživo. Rat uživo. I da, nadajući se da će naravno država, ministra kulture da pomogne, da da pare i da kažu ovo su heroji, oni snimaju film za vreme rata, to je fenomenalno, pod bombama, oni su naši heroji. A s druge strane da će CNN i strane televizije da nagranu i da kažu i da snimaju reportažu o nama, ovi ludaci snimaju igrani film pod bombama. I je se to ispostavilo sve na kraju tako? Je se to i desilo? Suština čitave priče jeste bilo u tome da mi u stvari od toga producent filma, koji igra Dragan Bjelogrlić u filmu, a koji je bio i producent zajedno sa mnom ovoga filma, ispostavila se jedna stvar. Prvo, da je to bilo odlično, da je stvarno u filmu su se oni stvarno nadali da će dobiti pare i stvarno nadali da će biti veliki marketing. Međutim, šta se desilo na samom kraju? Na samom kraju se u stvari desilo da je državni službenik, policajac, krenuo da režira film, govoreći da sam film ne ide dobrim tokom kako bi trebalo da ide, a CNN iskoristio glavnog glumca Amerikanca da u stvari kada ga ekipa pustila da ode iz Srbije, oni su iskoristili da pokažu da je on velika žrtva agresora srpskog i tako dalje, tako dalje. Tako da su u stvari jedan film koji je bio osmišljen da provocira na neki način i da u tom realnom vremenu, realnom tajmingu snimi zapravo ono što se nam stavljalo, što mislim da je jako, da je dobro, da je uspeo i da dan danas na pravi način, čini mi se, podseća na sve ono što smo doživjeli, je imao i svoju posle jako interesantnu sudbinu. Naime, taj film je bio predlog za Oscara i mi smo otišli u LA i dočekao nas je Verajeti, na naslovnim stranama je bila Ničija zemlja mog prijatelja Denisa Tanovića reklamirana i to je bio film koji je bio tada hit u bioskopima. Mi smo sišli s ovim filmom i ovaj film imao svoje projekcije Palm Springsu, naravno i za Oscara, i na toj projekciji Palm Springsa posle toga pitali su nas novinari, pošto je bila jedna scena koju sam ja sam slučajno ušao kada je bila projekcija, da oslušnem kako izgleda publika, kako reaguje, i to je bila scena u kojoj Amerikanac u jednom skloništu, nateran od besnih građana koji su tu zbog bombardovanja, pali američku zastavu. Tog trenutka kad je on palio američku zastavu, nastao je potpuni mir. Tišina. Ja sam onda shvatio kako izgledalo kako to izgleda biti zakopan u piramide
gde nema živ zakopan u piramide, gde nema nikakvih zvukova, jeli. Neverovatno je. Posle toga smo glasna spitali... Glasna tišina. Tišina neviđena. Dakle, i posle toga na konferenciji za štampu smo spitali, pa to šta, zašto ta američka zastava? Pa kažem, znate šta ljudi, mislim, pa vi ste nas bombardovali, logično je bio da ljudi tako reaguju. A ne, gospodine Bajiću, vi grešite, nismo vas mi bombardovali, bombardovali vas je NATO. A kažem, dobro, ako je tako pitanje, ako je to u pitanju, onda je ta priča možda tako. Da, i ta priča o podobnosti, odnosno nepodobnosti filmova za Oscara je nešto što je poslednjih dana takođe aktuelno. Još dosta ljudi iz vaše branše je ovih aktuelna. Emir Hadži Hafiz Begović je imao izjavu o neophodnosti snimanja filma o Naseru Oriću. Jeste videli to? Ali, znate šta, ja sam siguran da ovaj film je, pogledajte istoriju na kraju kinematografije, ove svetske kinematografije, vidjet ćete da ste mnoge stvari, da ljudi mnoge stvari uče upravo, kad je pitanje istorije, uče od filmova, jeli? Mislim da, ono, znate kako, što ja stalno pričam s ovim studentima, kad pogledate neki američki film, gledate američki film i odete, na primjer, ne znam ja, LA, New York, San Francisco, bilo gde, Chicago, vi se osjećate kao u svom gradu, jer ste gledali toliko filmova i znate skoro svaku ulicu, jeli? Da ne govorimo kako je to u istoriji, jeli, koliko stvari saznajemo u istoriji. Mislim da je to... A koliko je opasno kada se film koristi kao manipulativno sredstvo, kao način pranja i kreiranja neke svoje istorije? Znate šta, da vam nešto kažem, sad optužujete film, vi ste to, to je, medije su to od filmu uzeli, jeli? Ponekada mediji bolje režiraju događaje nego što se oni stvarno i dese, jeli? Mnogo bolje nego reditelji. Dakle, jeste film sigurno da ima element manipulacije, pa i naš film, Rat uživo, jeli, je u suštini negde pokušavao da pronađe jedan pravi odnos, jeli, ljudi, onoga šta su zapravo ljudi doživjeli za vreme bombardovanja i šta će se posle toga promeniti. I ta slika koja se posle toga promenila jeste na neki način bila ono o čemu mi razmišljamo. Film mora da provocira. I to što je provocirao ovoga novinara nije bila jedini slučaj ovog filma. Provokacija tog filma bila je i na Karlovim Varima, gde smo bili u konkurenciji, posle, ne znam, više decenija, je li bilo jugoslovenskog ili srpskog filma. Mi smo ušli u konkurenciju, bila odlična projekcija, dobra kritika, sve bilo kako treba i na samoj ceremoniji mi saznamo da je pobedio, da je film za režiju dobio film jedne mađarske, ja se izvinjam koleginice, jedan mađarski film koji je govorio o ratu između Hrvatske i ovom poslednjem ratu. U tom filmu igrao je glavnu ulogu, jednu od glavnih uloga igrao je Pas rata. Dakle, jedan Čileanac koji se borio na strani Hrvata. On je igrao u stvari ubica koji je igrao ubicu u samom filmu. Kasnije je taj glumac poginao u Libiji. I naravno mi kad smo čuli to, mi smo ustali, odreagovali smo, izašli smo na ceremoniji dodele nagrada, cijela naša ekipa izašla je iz sale i tako je protestovala. 15 godina kasnije, Eva, 15-20 godina, mi se setimo u Puli, Eva Zavrlova i ja, i ona mi kaže, o, gospodine Bajiću, vi ste, pa vi niste više posle pravili filmove, posle onoga filma. Pa kajem, jesam, pravio sam ja filmove i konkurisali smo i dokumentarni i igranim filmovima na vašem festivalu, samo je vi niste primjeri. Ona se strašno tu kao, kako da kažem, zabrinula kako je to moguće. E pa evo tako, znači, koliko sad filmovi, kao filmovi, koliko utiču na istoriju, koliko uspevaju da podele čak javnost, koliko se sad sve ovo što se dešava, čini mi se, nekorektno se ponaša prema autori. Bilo s jedne, bilo s druge strane. Dakle, autori su tu da naprave film, autori su tu da iza tog filma stoje. Ja mojim studentima kažem, kad završite film, vi postavite ovdje ruku, dignete i kažete, to je moj film. I branite. Autori nisu krivi. Da. E, profesor, samo još da prokomentarišemo i nešto, evo, dakle, malo smo se vratili u istoriju, da recite, izvolite. Krivi su događaji, krivi su ljudi koji su stvorili ili doveli do zločina,
ali nisu krivi autori. Autori pokušavaju da pronađu svoj put ili svoj pogled na svet. Upravo tu čini mi se da nam odmažu medije. Medije naprave jednu svoju sliku kao što su napravili sliku u celom svetu, a onda mi kad pokušavamo da pronađemo svoj ugao, nas niko ne razume. E, sad ste mi dali šlagvort, dakle, kada ste spomenuli kakva je medijska slika onoga što se... Ja moram da vas prekinem. Vi ste mene pozvali da budem vaš gost, nisam ja vas. Znam i drago nam je da ste se odazvali. Drago nam je da ste se odazvali pozivu, ali ne bih da propustim priliku da prokomentarišemo i nešto što su aktuelnosti. Povodnom je bio svakako ovaj 24. mart, ali kako izgleda taj 24. mart danas, to toliko godina kasnije? I evo, govorite o medijskoj slici, evo, niste ovde da vidite novine predamnom, sve naslovne strane, na njima je vaš kolega, glumac Branislav Lečić. Dakle, čitava ova priča oko optužbe za silovanje od strane mlade, takođe koleginice Danijele Štajnfeld. I evo, samo ću vam preneti izjavu takođe profesora sa Fakulteta dramskih umetnosti Dragana Petrovića, koji kaže kako mu je više mučno da još jedan u nizu ovakvih događaja komentariše, ali da mu je žao što se opet pokreće priča kako su glumci i kako su filmadžije sve znali, a ćutali. Mi kao sve znamo, a zapravo ništa ne znamo. Lečića jako dugo poznajem, svi se mi poznajemo, ali se zapravo ne znamo. Pa dobro, Pele, malo to, drugar moj, malo je on to isfilozofirao previše. Slažem se da je previše. A znate šta? Mislim da u tome učestvuje, da u tome neće da optuživati nikoga, ali samo da kažem da su mediji u određenom trenutku, znate, počinju toliko da vrše pritisak i počinju toliko da konstruišu svoje slike, da to postaje jako opasno. Ništa se ne može rešiti u mržnju. I ništa se ne može rešiti mržnju. Jer ako stvorite mržnju, stvorite podelu i onda stvorite rat. Dakle, suština čitave priče, ako su ti ljudi krivi, jedan i drugi su moji drugari, ja ih poznajem dugo, ako su oni, to će dokazati sud. Nemojmo pre toga da o tome pričamo. Slažem se da moramo, da naravno budemo na strani i da pokušamo, ja pričam u mojoj klasi, evo sad imam 5 devojaka u svojoj klasi na filmskoj režiji, i govorim da nam je potreban svet, u stvari svet koji i ženske vizure, da nam je dosta muškog, suvinističkog, finskog sveta. S druge strane, sigurno je da se moramo izboriti za to da žena ima svoj slobodan, normalan život. Ali da sve moramo ipak svesti i početi da postavljamo pitanje. Znate, umetnost je svima nama potrebna. S druge strane, pravda mora biti na pravi način dovedena i izrečene presude. Da, ali svakako da treba poći od pretpostavke da je osoba nevina dok se ne dokaže suprotno. Ali takođe ne možemo da zanemarimo činjenicu da niko, zašto bi bilo ko izlazi u javnost sa ovakvim optužbama i prolazio kroz to bolno i mučno iskustvo, da to iskustvo nije ni doživeo. Evo, spomenuli ste vaše studentkinje, oglasila se... Aha, izvolite. Niko nije rekao da ona nije živala. Naprotiv, ja ništa ne kažem i apsolutno sam na njihovoj strani. Ukoliko je to zaista se desilo, apsolutno naravno da sam na njihovoj strani i naravno da smatram da oni nisu smeli to da uraditi. A kako gledate na to? Evo, spomenuli ste vaše studentkinje, jedna od njih je i bila rediteljka Jelena Gavrilović. Ona je rekla da su ljudi u branši znali da je on predator, te da nije čudno što se on među prvima oglasio za seksualno nasilje kada su od strane Mike Alisića doživele mlade glumice. I to je, dakle, od januara, od slučaja, dakle, Aleksića, pa sada i Lečića, provejava činjenica, aha, to sve što ima veze sa filmskim svetom, sa glumačkim svetom, to je jedna normalnost. Znate šta, evo, da ne komentarišem. U svakom slučaju, to da li je neko predator ili nije, mislim da je prejaka reći da je to koleginica
A sem toga nije bila moja studentkinja, bila je studentkinja Stadana Golubovića. Inače, ja je izuzetno cenim, poštujem. I pomagao sam nekad je to trebalo. Suština čitave priče nije stvar, dakle, nije stvar u tom. Ajmo da se okrenemo ka nečemu što je... Ne možete vi osuditi nekog i reći da je on predator, pogotovo ako je to jedan od vrsnih glumaca koji je mnoge jugoslovenske filmove zadužio... A zašto neko ko je vrsni glumac ne bi mogao da bude i predator? Dobro, samo začete. Suština čitave priče je u tome da se na takav način ne može govoriti o ljudima dok još nije dokazano to što su uradili. To što to neko tvrdi i to što mediji na taj način uzimaju i prave svoju priču je nešto što ja kažem da je jednostavno iskorišćeno, da se preuveličava i iskorišćava. A s druge strane, mediji i služe da zaštite one koji su nekako. Dakle, suština cele priče jeste u tome ili one koji su žrtve, naravno. Ali ako od toga pravimo kampanju, onda pravimo kampanju. I čini mi se da to nikome ne koristi. Po meni. Naravno, opet ponavljam, da mediji mnogo i pomažu kada je u pitanju zaštita prava žena i svih ljudi koji dožive neku nepravdu. Hvala vam mnogo što ste govorili za Probudise ovoga jutra. Ja preko malo više da ću pričati o ratu i o onome što nam se desilo i o toj agresiji koja je daleko... A kako komentarišete činjenicu da toga nema na naslovnim stranama danas, koliko, evo, 19, 20 godina? 22 godine. Znate li to dobro? Mediji manipulišu. Nije nego ne odnosi samo na vašu televiziju. Ja sa vašom televizijom vrlo dobro sarađujem i to dobro znate. I uvijek se odazivam. Samo govorim jedno stvari. Mediji manipulišu i čini mi se da su uopšte jedan taj splet društvenih mreža, medija, svih tih stvari jednostavno ne dopušta da intelektualci pre svega iznose svoje mišljenje i lako iznesu slučajno mišljenje koje nije... na ovu ili na ovu stranu, odmah bivaju kritikovani s jedne ili s druge strane. I odmah se sve deli. I te podele koje se dešavaju kod nas, a u zemlji u kojima to još istorijom i tekako se pokazivalo kao nešto što je realnost, ako to mediji podgrejavaju, onda čini mi se da nećemo imati dobar život. I čini mi se da nećemo u ovoj koroni, od svega izmučenih tokom mojih 30 godina i sankcija i bombardovanja i svega onoga što nam se desilo, što je stvarno nezamislivo i tragično u jednoj zemlji u Evropi, pogotovo da na kraju se to završi tako što Evropa bombarduje jedan svoj deo. I to je ono što čini mi se država danas... i što na neki način može da govori o tome šta je u stvari glavna vest i šta bi trebalo da bude naslovna strana. Hvala vam mnogo još jednom što ste govorili za Probudise. Evo tu, probudili smo. Probudili smo se i tekako ovim teškim. Hvala vam. Prijetno opuštovanje. Sljedeći put se vidimo u studiju. Hvala, bio je to profesor Fakulteta dramskih umjetnosti i reditelj Darko Bajić.